Malobrojni su oni sugrađani koji nisu čuli za Stefana Subotića, 23-godišnjeg momka iz Belegiša koji se već 4 godine hrabro bori protiv leukemije i čiji život trenutno zavisi od novca humanih ljudi. Po prvi put u Staroj Pazovi biće organizovan dečiji festival 300.000 osmeha za Stefana. Najmlađi sugrađani iz predškolske ustanove Poletarac pripremaju posebnu festivalsku slatku ponudu. Stefan se razboleo pa mu trebaju lekovi, pa ćemo mi prodavati bombone u subotu da bi on mogao da kupi lekove. Danas radimo za dečaka kao leptira neke. Šta ste sve to stavili tu? Stavili smo neke, šta je ovo vre, čokoladice, šta je ovo keks, neke bombone tvrde i šta ćemo napraviti leptira. Crtamo zbog dečaka zato što je bolestan i trebaju mu neki lekovi. Za dečaka Stefana razbola, on treba da se operiše i da mu se kupe lekovi za operaciju. Uzet ćemo neke saksije lepe i kod kuće sa svojim roditeljima će da ulepšaju te saksije i da rasade cveće to što imaju i doneće u subotu u 4 sata na trg. I tu će biti prodajna izložba. Znači, objekat Čmelik, mi ćemo imati neku svoju cvećaru. Brojni prijatelji humanitarne organizacije zagrli srcem Nikola Vulinović, koja organizuje festival uz podršku opštine Stara Pazova, pojedinci, ustanove i organizacije Staropazovačke opštine, ali i iz Inđije i Novih Karlovaca, pripremaju animacije, tobogane, tramboline, plesni i muzički program, prodajne štandove bogate raznim proizvodima, vrednu tombolu. Pozivam sve ljude dobre volje, sve sugrađane, sve ljude iz komšiluka da povedu svoju dečicu, da pozovu komšije, da pozovu poznanike, da na neki način skupimo što veću sumu novca. Stefanu je potrebno 260.000 eura u ovom trenutku. To nije mala suma. Ja sam sigurna da mi nećemo toliko skupiti, ali svaki dinar koji se skupi na toj manifestaciji je dobrodošao. Dođite u subotu na Staropazovački trg i budite deo dečijeg festivala i preko potrebna podrška Stefanu na putu ka konačnom ozdravljenju.